Саша. Я хотіла до чому внутрі. Ну, так, ми до них пісню. Ми все привели. Йопа, йдемо. Браво, браво. Ставте там, у фрижидер ставите све и нек jede ко шта хоће. А, знаш кад ће да се деси? Пази! Па није твоје то! Шта глумиш ти лудило овде, не разумеш? Ја сам потрчко... Ајде бре! Ја сам потрчко јамо! Шта ти је? Јеси нормална бре? Шта? Па шта ако је газда, ја сам потрчко? Е, Мацо, напишу ти! Па шта ако је вођа? Па онда ће сама себи да доноси писмо ако је вођа. Шта, не разумем? Nema pisma, krade. Ali nemojte onda, brate, sutra ili prek sutra već da to nestane. Sve stavite. Ili da se brojim. Doneseno je da se jede. Eto, dobro znam. Ma ljudi, nemojte deliti sve zajedničko. Zajedno smo osvojili, nek jede ko je gladan, šta vam je Bog? Ma da, stavite parizne i tečanje. Stavite u frižider, nek jede ko je gladan, šta vam je? Jedeš pileće više. Pa da, bro, frižider, ja sam za frižider. Evo, šalju i obezbeđenje, znaju da smo debili. Samo da ne uzimamo ovo, da stavljamo u krevete i to. Slušaj, ako sutra nestane, a preko sutra nestane i sadi, ima da mu uzmem i sa njej. A nestane! Stavio se u frižider, ko je gladan. Ljudi, boje se, svi smo gladni, niko nema pravo. Znači, ali verimo svi zajedno. Da li ste za to da raspodelim, jer će Miki pouzimati iz frižidera? Ne, pa to snima na čast. Moj predlog je da stavimo sve u frižider i ko je gladan, nek jede ljudi, šta vam je? Šta će deliti? Sad dobiješ dve virfe. Ko je gladan, nek jede ljudi, nek jedu ljudi, Bog te. Ja bi da podijelim, pa što ima da... Šta da delimo, ko bednici? Podelimo zajedno, stavite u frižider, ko je gladan, nek jede. Tako je. Ko će da krade, ne krade, nek ide u frižider. Pokvarit će se ovako. Ko nema ništa, daj njima ovo ostalo. Stavi frižider i to je to, bro. Pa nema niko. Pa onda stavi se u frižider i to je to. Šta te, nek se posluži neko da vrati u frižider samo. Da, to. Ne morate da jedu, čekaj, da vam ovo je. Ja se odričem mog dela. Šta hoćete na kraju? Stavite se repu. Bože budala. To mi kaže pa se prgraje. Ko je za frižider? Za frižider. O, brate, šta god. Šta god odlučite me. Ok, stavit ću frižider. Nemojte da kukate uveče sutra da nema što da se jede. Ali ako podijeliš šta, dobit ćeš dve viršle ili jednu salamu, to sve jedno pojesti. Stavite u frižider ko je glas. Svi su gladni, šta? I jedite odmah, nemoj da se stidite, ko je gladan, jedite ljudi, šta vam? Pa jedi bez leba. Miki, da li bi sutra spremao? Za sve. Mogu krompira svako da da malo i skrompira. Evo, bare, alo, da li ste za sutra za neki ručak svi? Da Miki sprema ili doručak u stvari. Svako nek da krompira malo, ko šta ima i napravo, da pečemo u rerni. Krompira, kobasica, tih višlja. Daj ti krompira. Zuvaj, znam. Nek šteko. Jackson! Pa nek jedu sad ljudi. Ništa, dajte sutra onda, eto, ko ima krompira i to. Da se daje Miki da nam napravi doručak. Pa nek jedu, jedite ljudi. Ma jedi, druže, šta ti je? Sad je najveće pitanje ko ima hleba. Ma ko je gladan, uzmi seci, jedi, čoveče Boži. Svi jedite, kogod je gladan. Uzmi na seci, kulena, salame, svima ponudi. Jacksone, Jacksone, uzmi veliki nož. Uzmi dva tanjira i naseckaj malo salame, kulena, da se ljudi posluši. Ali ako sjećate, pa vezmite tako da svi imaju. Pa nek jedu na seci. Pa svi su gladni na seci. Andrijana. Matora.
Matora! Uzmite, veliki nož, udajem taj kulen malo, nasecim se vame. Molim, pecite, jedite ljudi, šta vam je, svi smo gladni. Koji vam je bol? Ajmo ulja, dajte ulja i pecite. Pa da. Ha, šta se radi? Alpska. Ništa, to je brašno. Brašno, gospodine. Daj im nek naseku ovo. Dajte da nasečemo jedan tanjer i ješćemo. Sve ove salame na tanjer. Na, ej. A nema čapa, čapa, viš da ne može. Na nož i tanjer posluži sve. Matora, ne mogu. Pa šta, neš jes bez leba. Jovana, sad ću duzan i sečem, ovo i stavit ćemo na tanjer i jedemo. Tanjer, evo da ljudi. Ne, nego ćemo da jedemo, ovo neće sutra biti ništa. A niješ, ne guraš se, nek naseče Andrijana, stavi dva, tri tanjira na sto. Ne, nego ovo, ovako, ili ćemo na reći. Ljudi, ima neko ko nema hrane, ko je gladan. Ja ću da sečem, ja ću se. Uzmeš jedu. Ne moš nekom za... To mene ne zanima, bole me kura. Jedite sada koje... Ljudi, a ne možete... Dajte veliki nož, bre! Stavi tu, Kristina, i ko je glada, nek jedu. Ovo isto su, daj tu, isto, daj tu salame. Tu milaneze, daj, neki seču. Daj ti čebove. Seču to, Andrijana, ljudi. To dajte Miljani, daj. Andrijana, ček da operem ruke, ja ću iseći, ajde, kurac. Daj tanjire operi. Ja predlažem, zajim se dođu. Šta ću? Ovo ću operem i ovo ću. Ja predlažem, kad operem, ću iseći. Ne. Pazi da meni izbori. Ja predlažem, zajim se dođu. Evo, sad ćemo iseckati. Sve, ti operi to, Andrijana. Znaš kako ovo, ovo polo ovoga da isečeš, znaš kako ti daš šmeku. Da, šta god šmeku. Ovo se ne kuva, ovo ne ide da se prži, ovo se jede ovako. To se ne zna peče. Ja u pastu stavljam tu salamu inače. To, kulen. Kulen se samo u Srbiji stavlja na picu i nigde više, to je skrnavljenje. Ja kulen stavljam u crveni sos, a u beli sos stavljam tu salamu. Za makaron. Ovo je najbolje. To je bilo će prst nisu, ne? Ja, ja sam za kresnika. Daj to, Andrijana. Unutra! Dođi da slažeš, Andrijana, slaži. Ja ću seći, ti slaži. Aj, žuta, i ti si igrala. Ajde, seti ovo. Evo, sve ćemo iseći. Viki, daj meni jednu tu. Kogod ima krompira, nek mi da, ja mogu ujutru napraviti za sve doručak. Ja sam stvarno, majke mi se zajedniče doček. Svi da zajedniče doček. E, Miki. E. Ko je? Čupteka sam vam pravio. Moraš u dva ova ujutru sa krompirom. Da, da. Ne, dva velika ću napraviti. Ali moramo dati svi koji imaju krompira, po dva, tri krompira da daju. Gde je drugi nož za tečin? Treba njima vam. Sad će ja iseći svoje ruke. Ne brini se. Pazi na ruke. Ovo je kablec ili ti Marenda. A dostanete svi zajedno o kosmi svačiti. Doručak će biti gotov kad ustanete, ja ću vam spremiti. Ko ima krompira, nek da svako po dva, tri krompira i to je to. A? Dobro, imamo mi nešto. Imaš ti, Andrijana, krompira? Ja imam. Imam ja krompira i Sloba, ima Andrijana i napravit ćemo zajednički doručak. Pa dobro, i oni će učestvovati, i Andrijana, i napravimo za sve doručak. Malo šargarete. Moramo ostaviti nešto odavde da napravimo za doručak sutra. Pa ima u frižideru to. Pa ako ne pojedu. Ne, ne, viršle će ići s tim. I ne brinite. Vidi, kad budete ustali, čekat će vas klopa na stolu. Umjesto da kupujemo zajedničku hranu, govorim to 8 mjeseci i da držimo... Ali vidi, Kija, znaš li ti da bi svi imali cigare i sve da stoji ovamo sve da me slušaju? Ovo mi, hoću odmah da jedan mogu da imam sve.
Kaži sam sad. Ovo ne treba nam više ništa. Ovo je malo, ne. Jo. Šta je to? Sad se ja sam pravila neko od njega. Sad ću mi je miramo. Pa da imam makarone, palaku i jaje mi treba i pravim karbonadu. Ti glupo da ovo uvijete. Kako je ovo? Znači, sečeš to ovdje ili ne? Sve ja sečem tu. Evo ti ovo, Viki. Ovo je mezen i ne jede se lebac. Pa sečem. Ne može. Djeco, ne imam, ne boj se. E, nismo imali ni ovo, sa Zaviću nemamo hleb. Jebo leba, jedite meze. Sad, da nas slažem. Andrijana, slaži. Ne, ne, ja ću uzeti od svakog ko ima krompira i mi imamo šargarepe i u dva velika pleha. Ispeći krompir, šargarepu i viršle. Može. I za svako će biti. Ne brini ti ništa, Jacksona. Brate, ajde, sad stavit ćemo na sto pa ćemo jesti zajedno. Branim kukoći. Ma lebac i ne, ljudi, hleb se samo jede kod nas. Ti posebno naručuješ preko hleb, ne daju ti hleb. U Francuskoj tražiš hleb posebno. Dobro, oni imaju bagete. Džaba sečeš. Kakav hleb? Džaba sečeš. Ne, ali 10 ljudi je prišao. Ne, Miki, ti sečeš, ali ja malo prema. Uzmi Filip, ajde, uzmi, kad su svi uza ljudi. Pa šta ja da im radim kad ne mogu da dočekaju? Ništa, ajde. Da ih ubodem nožem. Ništa. Nema ti prilog. Dobro, to ćemo ujutro, ne mogu sad. Pa gdje ću sad to? Da me budiš? Dobro, aj važno. Da ne mogu da dočekaju. Da. Ja sad upravo pričam, Milice, ne možete da dočekate da isečem. I ovo, Miki, ovo, Miki, i ovo je se završilo. Evo, evo, evo. Ne možeš da dočekaš, je, da? Ja? Da. Ajde, uzmi, ja ajde. Ja čekam da svi... Ne možeš. Zajebao te, ajde. Mili, uzela je 10 ljudi, sad se ti drviš u nešto. Zašto ga ja drvim? Ajde. Pa bit će zajednički doručan. Samo ako uspijem ja da isečem ovo da ne pojedem. Da ne pojedem. Džabe slažem, izgleda ovo. Pazi. Gotovo ubode se. Šta da nastavim? Neka, iseću samo da... Daj mi ovaj toalet papir, neko nek mi donesi. Ja nemam. Dajte toalet papir, nemam da ubavim. Pa čekajte, da stavi na sto, šta vam je ljudi? Pa ne mogu. Grolem sad u glavu. Namjerno to radi. Pa dobro, ne mogu da čekam. Da, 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 10 ljudi je prišlo, sad ćeš njemu da kažem. Ali ako neko je stoka, ne mogu ja nožem da ga ubodem. Ne tebi, kažem njemu. Pa svi su, nebitno, nisu oni krivi, pre njih su. Druže, to kod kuće mama i tata te uče, čekaš reda. Ovo ne izgleda, mama i tata imaju kljove mjesto zuba, gde neke face, ne znam kakve. Ajde, pre, nemoj praviti od svega drama. Pa nijako, ljudi ne mogu da sačekaju, šta ja da im radim? Ne mogu ja nožem boli. Evo ti papir, Miki. Evo ti papir. I ne sečemo, da. Ajjo. Evo, sad, meni za ovo što sam se posvetio. Jebote, za ovo malo parče leba stavim kilo i 800 ovdje. Čutite, dobro da ima bilo šta.